Dobro veče. Moje ime je Marko Stepanović. Odbojkašice Srbije su prvakinje sveta. Ponovo su sportisti ti koji su nam doneli sreću i ponos što smo iz Srbije. I to naravno ko zna koji put. Kako to da u jednoj zemlji u kojoj skoro ništa ne funkcioniše kako treba i u kojoj se u mnogim parametrima života nalazimo ispod 100. mesta, neki mladi, talentovani ljudi uspevaju da pobede jednu Kinu, Ameriku, Rusiju? Zašto nam država i društvo nisu barem malo tako uspešni kao sportisti je tema o kojoj će večeras govoriti moje drage kolege, sportski novinari i komentatori Smiljan Banjac i Vladimir Živković. Vreme je za razotkrivanje. Gospodo, dobroveče, dobrodošli i hvala vam što govorite za razotkrivanje. Dobroveče i bolje vas našli, i tebe i vaše gledalci. Vi ste prvi iz sveta sporta koji su došli u ovu emisiju, tako da je meni to jako drago, pošto sam ja svoju karijeru počeo kao sportski komentator. Na svu sreću odatle sam pobegao, vi ste ostali, niste još propali, držite se i dalje dobro, otprilike kao i ovi naši sportisti. Pa nekako, ako ti kažeš da se držimo dobro, evo i Žile i ja, ono su sva trojica, se znamo ovaj dugi niz godina. Dobri ste, kako to da, evo ja sam u subotu... Da se držimo tako dobro. Da se držite tako dobro, verovatno prateći te naše sportiste, vi radite do duše i sa stranim sportistima, pa vam možda i to malo daje na tom elanu i izdržljivosti. Kako to da u jednoj ovako maloj zemlji budemo prvaci sveta u odbojci, u košarci, u vaterpolu, pobeđuje se tamo neka Kina u kojoj ima 2 milijarde stanovnika, ko zna koliko, recimo, evo sad kad je odbojka, koliko klubova i tako dalje. A ovamo, s druge strane, gde god pogledate ovu našu državu, pa i društvo, rupe su na sve strane. Vi naravno pratite i naše sportiste. Šta mislite da je tajna njihovog tog uspeha? Gospodine Žili, izvolite. To je sad ovako jako, to je ono pitanje za milion dolara, kako uspevamo to da, kako naši sportisti uspevaju. Očigledno da postoji ipak, koliko god mi nekad bili kritični prema svim segmentima društva. Očigledno da u tim sportovima koji su pomenuti ipak postoji nekakav sistematski rad. Znači nešto što postoji dugi niz godina unazad. Ja moram da priznam odmah na početku, ja nisam odbojkaški novinar i nema mnogo veze sa odbojkom na televiziji koju radim. To ljudi pokrivaju na jedan izuzetan način i prosto ja ovako gledam malo sa strane. Odbojka, ovo što sada postoji u Savezu, je postavljeno pre više od 20 i nešto godina. Sećamo se Boričića koji je otprilike postavio ovakav sistem rada, koji je sada već predsednik, je li tako, Evropske odbojkaške federacije. Znači, ostalo je iza njega ostavljen jedan sistem koji očigledno dobro funkcioniše. I kada su u pitanju rad sa mlađim kategorijama, i kada su u pitanju seniori. Tako da, pretpostavljam da je to nekakva tajna da ipak postoji jedan dobar razrađen sistem koji deluje u nekakvim uslovima kakvim je verovatno navikao da deluje. Znači, on nije navikao na avione, kamione, milione, na nekakav raskoš, ali u takvim okolnostima ljudi koji se bave tim sportom uspevaju da izvuku najbolje. Očigledno su vešti da prave tu selekciju kako treba od nekih mlađih kategorija. Očigledno su nam treneri u tim sportovima vrhunski i pretpostavljam da je to, eto, deo odgovora na to pitanje kako ovde može, a kako na svim drugim mestima i u oblastima društva to ide mnogo teže. Mogu bih samo da se nadovežem, potpisujem sve ovo što je Žile naravno rekao i samo bih mogao da dodam da, zaista, taj sistematski rad dugi niz godina, decenima unazad koji funkcioniše ne treba menjati. Jednostavno je to tako i sistemski rad i u vaterpolu i u odbojici i pored tih objektivnih problema, sve to apsolutno funkcioniše jer i deca koje se selektuju i postaju na kraju krajeva veliki igrači u tim, konkretno timskim sportovima, drugačije razmišljaju od, recimo, one dece koja počinju da igraju, recimo, fudbal. Znači, znamo koliko ima fudbalera i malih fudbalera i kako se oni selektuju, kako to rade klubovi i tako dalje, ali na potpuno drugačiji način. I tu se nekako sav taj sistem rada i njihov talent troši i na kraju od tih malih igrača koji možda imaju neku ambiciju, odnosno njihovi roditelji, da naprave od njih dobre fudbalere kasnije kroz talent, to se nekako izgubi, potroši i nestane. U odbojci, košarci, vaterpolu je drugačiji rad jer ta deca
prvenstveno razmišljaju o tome da postanu dobri ljudi, da postanu dobri sportisti. Njihovi roditelji takođe razmišljaju na takav način, pretpostavljam da je tu takođe jedna od tajni takvog uspeha i sistemskog rada u tim konkretno sportovima, gde imamo rezultate. A 20 godina unazad i veliki stručnjaci i treneri su već osvajali velika odličija u tim sportovima i znaju kako se radi i to prenose i na ove mlađe koji dolaze. Taj timski duh koji vlada, i to se dobro, jako dobro vidi i kod naših košarkaša i kod odbojkaša, u fudbalerima ćemo nešto kasnije, oni su posebna tema, nekako se ne prenosi na ostale situacije u društvu. Pa se ja često pitam, super, ako mogu oni da se tako dobro organizuju i budu, dakle, ne nešto malo uspešni, nego prvaci sveta, to je ozbiljna stvar, kako recimo nas 7-8 koji živimo u istoj zgradi ne možemo se dogovorimo da ta zgrada bude uređena, ili ne znam, njih deseta koji rade u istoj firmi pa ne mogu da se dogovore oko smena kad ko radi, nego nastaju neki problemi. Dakle, šta je tu u našem mentalitetu što sportisti imaju, a mi se kao građani međusobno stalno saplićemo o iste probleme? Da. Ja bih rekao da jedna ekipa, bez obzira na koji je sport u pitanju ili selekcija, ona ima isti cilj. Isti cilj je da se napravi korak napred, da se uzme zlatna medalja, da se uđe u nekakav drugi krug, da se ode na neko evropsko prvenstvo, i svi nekako uz poteškoće, uz sigurno neka različita mišljenja, uspevaju negde da veslaju u nekom istom smeru. A to kada je u pitanju naša zgrada, pa sada ćemo ovako kvaku ili ovako, ili da li krećemo ovom, to je već sada neko pitanje gde prosto nema takve vrste razmišljenja. Prosto mislim da ne trebamo da na taj način razmišljamo, jer ćemo uvek imati problema zašto nismo uspešni kao sportisti. To je prosto da se onda na neki način iz nečeg što je pozitivno vidimo neku negativnu stvar. Svaka čast sportistima koji u tome uspevaju, a sad dalje to nekakav primjer da se mi svi kao društvo na neki način poprimo, verovatno jeste, ali bojim se da to neće nam biti. Da, nekako svi ti klinci, ako mogu tako da se izrazim, koji prolaze kroz taj sistem rada u svojim klubovima, pa kroz reprezentaciju, kroz one najniže selekcije, kadetske, omladinske i tako dalje, imaju tu metodologiju rada odličnu, i oni već u tim mlađim uzrasnim kategorijama bivaju drugari, između ostalog, ne samo drugari na terenu, već počinju da se druže međusobno, i otuda ta sinergija i ta atmosfera među njima koja je tako dobra. A opet, ako se vraćamo sada na ono građansko i sociološke neke pitanja, mi se tim ne bavimo, ali kad onako empirijski kao novinar gledaš nešto sa strane i istražuješ, kad pomenjamo te zgrade, polazim od sobstvene zgrade u kojoj se ljudi non stop menjaju na gotovo nedeljnom nivou, tako da dolaze razni ljudi sa raznih strana, i to nije isto kao u reprezentaciji. Oni se dugo poznaju, zato funkcionišu, a kad imaš više upliva različitih mentaliteta, različitih karaktera sa raznih strana, to se isto odnosi i na ministarstvo, odnosno našu vladu. Tako da ako govorimo o jednoj zgradi, o jednoj vladi, to je potpuno isti, onako rastočen sistem, pa rekao bih, vrednosti svega ostalo. Kako bismo mogli onda da se ugledamo na te fenomenalne mlade ljude koji prave takve rezultate, pa da nešto eventualno naučimo od njih u nekakvom svakodnevnom ponašanju? Dakle, možda je ta zgrada neki banalan primer, ali svakako nailazimo na raznorazne probleme. Nemci, kako ono u fudbalu svi igraju, pa Nemci pobeđuju. Malo se do duše sad to menja u poslednje vreme. Pobeđuju sad i drugi. Sad pobeđuju malo i drugi, ali svakako Nemci igraju do 90% plus 4, 5, 6 i dalje, ali isto tako se ponašaju i nekim drugim segmentima društva. Čini mi se da taj svoj mentalitet koji inače imaju su samo i preneli na sport. Ali sada da, evo sada, ako ovo je prosto takva tema da je dosta široka. Imamo jedan tipičan primjer kada naši gastarbajteri odu u Austriju ili Nemačku, ima ih stotine hiljada. Oni se tamo ponašaju kao Nemci. Tako je, tako je. Onda momenta kada uđu u Srbiju ili na Batrovci ili ovamo na Horgoš, oni će da zavrljače neku kesu kroz prozor iz auta, zato što su došli u Srbiju. Takav je mi slučaj i pretpostavljam i sa igračima koji nastupaju kao profesionalci u tim zapadnim zemljama, gde igraju prvo za ogroman novac, tamo su oni vrhunski profesionalci. Vidimo jednu interesantnu situaciju, i posljednje godine to je ovako dosta prisutno, koliko je naših igrača, koliko ima kapitena u drugim klubovima, koji čak nisu ni najbolji igrači u tim timovima, ali se nameću kao nekakvi lideri. Autoriteti, jesu. I autoriteti. I drže tu svačanicu pod kontrolom. Znači, ljudi ti imaju nekakvu harizmu, imaju neke sposobnosti koje nisu samo ono bazično bavljanje sporta. I onda kada se isti ti vrate ovde na okupljanje reprezentacije, onda se ponašamo kao klasični Balkanci. E, ima nešto, e sad,
to je za nekog sociologa, to je za nešto da se vidi kako ono momenta kada ti sletiš ovde na Surčin ili već nekako dođeš, ti se sad raspištoljiš i sad kreneš već da budeš gori nego što zapravo jesi. Ali bukvalno se dešava ta priča da se mozak prešaltuje, kao neki reset se napravi, čak i ovi stranci, koji ovde rade 2-3-4 godine, oni postanu Balkanci, niko od njih neće da postane bolje, nego svi postanu negde i krenu da se opuštaju i da kasne i da su ovakvi, da su onakvi, da se služe nekakvim trikovima. Prosto je možda i takvo podneblje da te tera da budeš takav, da prosto se snalaziš na razne načine. Prosto sam bivao u prilici da vidim i tipične situacije tih nekih momaka koji dođu iz inostranstva u naše klubove, vaterpolo klubove ili bilo gde drugde, fudbalske klubove, da ovi igrači koji su ovde rođeni, koji su neki mangupi tu, ali u onom pozitivnom smislu, da utiču na njih, da bukvalno strana se izgradi taj mentalitet i počne da se ponaša isto onako kako se mi ponašamo ovde od rođenja. Što opet nije neobično kad dođeš u sredinu, ti trebaš da se ponašaš, logično bi bilo lakše ti ako se ponašaš kao i svi oko tebe. I ako odeš u Ameriku, ne možeš se ponašaš kao da si iz Irana ili Srbije ili ne znam ja odakle. Prosto je tako. E sad, kad smo već kod toga, da li i ti naši sportisti onda kada odu u inostranstvo, a u većini naših reprezentacija su uglavnom ti vrhunski sportisti, članovi nekih klubova po svetu i sa tim klubovima osvajaju titule prvaka Evrope, sveta i tako dalje. Desi se naravno da iz naše lige neko se nađe u reprezentaciji, ali uglavnom su to veći igrači neki ili igračice u zrelim godinama. Da li onda možda oni pokupe nešto u tim većim klubovima, pa kad se nađu svi zajedno nešto od tog sistema rada, discipline, donesu reprezentaciju, pa i to onda da nekakav rezultat. Sigurno je da to iskustvo apsolutno znači ne samo treneru koji kao autoritet i tom igraču koji dolazi iz inostranstva, ostaje autoritet ako se radi o reprezentaciji. Znamo ko je Saša Đorđević kao selektor košarkaške reprezentacije i on u svom timu ima Teja, ima i tako razne košarkaše koji su bili i MVP i osvajači Evrolige. Pa tu su naravno i košarkaši poput Bobija, poput ostalih. Nadamo se da će se vratiti uskoro i Jokić ponovo u reprezentaciju koja je ogroman autoritet u Denveru i u ovom trenutku i najbolji igrač, jedan od sigurno najboljih centara u NBA ligi u poslednjih 10 godina. To pokazuje svojim rezultatima, zaista jest. I takav igrač jednoga dana kada se bude vratio u reprezentaciju, a svi se nadamo da će se naravno vratiti, svojim tim iskustvom rada u toj najjačoj košarkaškoj ligi sveta, kako je oni zovu, pretpostavljam i sa razlogom, može da donese mnogo toga pozitivnog i novog u rad i Saleta Đorđevića i naravno svih ovih košarkaša ostalih u okruženju. To takmičenje i taj kontakt sa najboljima vam sigurno mnogo pomaže. I kada sa njima ste u jednom timu ili kada se sa njima takmičite. Mnogo prosto naučite nekada i samo gledanja i skupljanja fora i bez obzira da li ste saigrači ili ste protivnici. To vas apsolutno čini boljim i nije. To je kao kad bi otišli na neki veliki univerzitet. I onda prosto i ta sredina iz vas izvlači ono najbolje. Ako odete tamo gde su svi polupismeni, vi ćete koristiti 20-30% svog znanja. Da odete na nekakav Stanford ili već ne znam ja gde, to prosto morate da date 100% svojih mogućnosti i automatski izvlačite iz sebe na najbolje. E gde sad nastaje taj problem i razlika između toga što imamo u reprezentacijama i onoga što se dešava u klubovima? Naravno, ako sa strane sklonimo novac koji je uvek kod nas prepreka, uvek je bio i verovatno će uvek i biti i nećemo nikad moći da se merimo sa tim velikim svetskim velesilama. Čini mi se da u amaterskom sportu kod nas to stvari krenu dobro. Ima puno talentovane dece, to je neosporno, s njima se lepo radi, o tome ste pričali. E onda već kad se dođe do tog nekog nivoa gde treba poluprofesionalizma ili tog profesionalizma, gde sad treba da uzmemo učešće u Ligi šampiona ili nekom drugom evropskom takmičenju, onda dolazi do problema i tu imamo neku stagnaciju. Ako izuzmemo, da kažemo, neke izuzetke, ajde, ako kažemo da je Zvezda dobro igrala košarku, Partizan također pre nekoliko godina igrao Final Four, u vaterpolu se desi da iskoče ili Zvezda ili Partizan, jedno vreme ranije ono bio Bečej, ko se seća? Mi se sećamo, pošto smo malo stariji. Šta se tu zapravo desi? Gde tu nastane problem? Da li je to samo nemogućnost da se ti vrhunski igrači zadrže, pre svega zbog finansijske situacije,
situacije ili tu dolazi do nekih problema? Pa dolazi do one stvari koje se zove odliv mozgova. To je neko lepo rekao. Dakle, u bilo kojoj sferi društva, taj odliv mozgova jednostavno iz ovako male sredine je sredinu u kojoj dobro mlad čovek proceni ili njegovi roditelji na kraju krajeva koji dosta vode računa o tome, posebno u sportu, da on nema neku moguću, odnosno nema neku mogućnost da zaradi i da postane ono što bi trebalo zaista svojim trudom, između ostalog, i da bude i talentom. Onda se pojavljuju nakon tog amaterskog nekog dela ti mešetari, pojavljuju se ti menadžeri, polumenadžeri, razni ljudi koji obleću, naravno, dobro procenjuju futbalerske sposobnosti, igračke sposobnosti nekog klinca koji je na terenu, ako govorimo o futbalu, ili košarci, gde ih takođe ima. I onda, naravno, u situaciji u kakvoj jesmo, u ovoj društvenoj situaciji u kakvoj jesmo, u kojoj novca uglavnom nema, u kojoj porodice jedva preživljavaju ili je taj socijalni status malo ugrožen, onda ti isti menadžeri kontaktiraju roditelje i onda se ulazi u taj začarani krug priče u kojoj menadžeri postaju na neki način tutori, odnosno vlasnici bukvalno vašeg deteta, jer vi iz toga teško možete da se izvučete. Mislim da tu je jedan od glavnih problema svakako. Samo da probam da što konkretnije odgovorim na pitanje. Ipak je, da bi se ovde napravio nekakav ozbiljan kvalitet, zaista je potreban novac. Ne sad da bi neko platili 100.000 evra mesečno. I na kraju krajeva i to. Ali da mora da se u današnji sport, bez obzira koji je u pitanju, onaj vrhunski zahteva ozbiljna ulaganja, zahteva sada jedan ozbiljan naučni pristup. Mislim da su u ovim, praktično ovim svi sportima gde naši sportisti beleže nekakve rezultate, to jeste sve na jednom određenom, ovako jednom dosta dobrom nivou. I mislim da taj napredak je evidentan poslednjih godina, objektivno, kako u državi, u društvu ima više para, objektivno ima više nekog novca, mislim da se on na jedan dosta dobar način odliva u sport. I sad ako se družite sa nekakvim sportistima koji se ovde bave, svi će reći da je danas bolje nego što je bilo, da prosto para ima više, da ima mogućnosti da se ide na nekakve takmičenja, na nekakve turnire. Vidimo sada da, evo, meni je to uvijek bilo interesantno, a znamo zajedno, imamo prijatelja u ovom Olimpijskom komitetu Srbije, Srbije učestvuje na mediteranskim igrama. Na sve pita, izvinjava, kako mi učestvujemo na mediteranskim igrama? Nasleđe neko, da. Pa kaže ono, prilike, kao, eto, učestvujemo. Znači, čak ima novca i za tako nešto što, gde možda geografski ne pripadate. Jer nismo mediteranska zemlja. Ali ima novce, idu mladi sportisti, takmiče se. Evo, završene su, izvinjavam se, olimpijske igre mladih u Argentini. Jeste, to su onako svi... Pet medalje. Pet medalje, to su onako uz mnogo sporta koliko ga ima na televiziji. To je propraćeno ovako kao neka potpuno sporedna vest, a i to je nekakav rezultat. Tako da, situacija u sportu u posljednjih godina se zaista pomerila na bolje. U smislu da ima više novca, ima više mogućnosti, samim tim i treneri rade bolje, imaju kontakt sa nekakvim svetom. Sada to ono što se dešava u tom nekom naučnom nivou, realno je dostupno i preko interneta. Znači, sada i na taj način možete da idete u korak sa nekim svetom i pretpostavljam da je i to jedan od razloga što, a ovde zaista ima talenata onoliko za kolektivne sportove. Jesmo mala zemlja, jeste, ima nas toliko koliko nas ima, ali imamo situaciju ove naše najbolje odbojkašice, to možemo da pomenemo, pošto je to sad aktualno. Oni uglavnom igraju u Turskoj, koliko sam ja shvatio. Turska, Japan, da, ima ih. Ali nema Turske nigde, nema Turske reprezentacije nigde. I sad, kako bi sad neko u Turskoj razmišljao? Mi ćemo platiti ovo našu milion, našu. Milion evra godišnje, što je ozbiljan novac. I oni sad, ali opet i oni od tih miliona, evo, okej, bit će sad, sutra će neki Bešiktaš ili Jezači Baš ili kako zovu ti klubovi, banke, one njihove, oni će biti prvaci Evrope. Super, lepo, dobra reklama. I? Ali sa stranim igračima, uglavnom. Da će imati Kubanke, Srpkinje, ne znam, ove, one, Italijanke i tako dalje. Tako da, može to da se gleda i na taj način. Super što će biti taj sutra. I sećemo se, evo, iz našeg vremena, onog rukometnog kluba Hipo banka ženskog. To ona iz Beča, ono sad banka, sad je vidimo prisutne i ovde, tad nam je bila nešto neko daleko, oni su bili prvaci Evrope svake druge godine, imali su dve, tri one iz Sovjetskog saveza koje su mogli da odu, koji su dobili dozvolu, neke Kubanke i jedno šest naših najboljih iz sadašnje Jugoslavije. I ljudi su bili prvaci Evrope, Austrija, kad igraš s njima nekom velikom takmičenju, to mogu da igraju i sledeće. Pa sećamo se recimo da kako je vaterpolo reprezentacija Brazila kupovala igrače za olimpijske igre u nadi da će osvojiti zlato, imali su Sorel tako na golu, još nekoliko tih, praktično nije bilo ni jednog Brazilca u toj prvoj postavi, pa opet to nije bio garant Srbije. Ili nekakav ovo, sad imamo Katar koji će biti domaćin svetsko prvenstvo. Oni će ljudi, mučenici, taj Katar, to je
koliko se sad tek od trećina Vojvodine, to otprilike yes. takva teritorija. Da, i uzem i Brazilce, naturalno. Pa dobro, i, opet će... Možda i Ronaldo zaigra do svjetskog prvenstva. Sećamo se, oni beš imali u rukometu na svjetskom prvenstvu, igrali yes. neko polufinale. Yes. Imali su to, imali su sve strance naturalizovane, da. I to je način domaćina. I u ovim manjim sportovima, da, i u futsalu, recimo, ako sad malo se rastrinjamo. Jeste, imamo i Kazahstan da igramo ono... Sve su Brazilci, Argentinci i tako. Ili ovi Portugalci, ali... I sad, i to je način da imate nekakav novac pa ga potrošite. Ok, potrošit ćemo, neko je rešio da potroši pare na taj način. I da osvoji nešto. I bit će, eto, bit će Kazahstan prvak sveta u futsalu. U futbolu ne mogu pobede... Ni Armeniju, verovatno. Ni San Marino. Ili ako pobede, muče se. A uložu 10 ili 20 puta više para nego što se ovde vrti. Tako da ima ovde, prosto treba biti, ja mislim, da treba biti pozitivan i gledati na taj način se baviti, pratiti taj sport. Evo, samo ja mogu da pomenem, kad je neko od nas bio na nekoj odbojkaškoj utakmici? Kad je neko od ovih ljudi koji je bio ispod balkona išao na odbojkašku utakmicu? Kad je neko dao 200 dinara da kupi kartu za nekakav poštar, za nekakav... Da li znam gde su Šumice na kraju krajeva ili vizura ili nešto slično? Evo, to je doprinos nekakvom razvoju sporta. Idite jednom godišnje, platite 200 dinara ili 300 ili nema pojma koliko košta karta. Pomozite malo... I evo, ogledajte, potrošite 2 sata svog vremena i gledajte neku odbojkašku utakmicu žensku. Nije naročito atraktivno, bolje je futbol na televiziji, jel tako? To što mi radimo jeste bolje. Iz prenosa u prenos. Iz prenosa u prenos, jeste. To se sad zavališ tamo u jedan i do uveče možda da se ne dižeš. Ali eto, nekad može čovjek i na taj način da pomogne, eto, da nekakav doprinos, kaže sebi, eto, ja sam dao ima 300 dinara i eto, prosto se bolje osjećam. Gde je tu uloga države, naravno, o njoj se stalno priča i uvek kada ti naši sportisti se vrate sa medaljama, postavlja se to pitanje, da li se dovoljno ulaže, ako su vaterpolisti, da li imaju bazen, da li imaju toplu vodu, kakvi su im uslovi za rad, ako su odbojkaši ili odbojkašice, sad ćemo pitati pa gde oni treniraju, koliko se ulaže u klubove i tako dalje. Onda, naravno, jedan deo građanstva kaže, aha, super, sad idete tamo s njima da se slikate i predsednik i premijer i gradonačelnik i ne znam ko već sve i da kad su šampioni, sad svi smo zaslužni, a da su bili šesti, onda nikome ništa. Koliko država vodi računa o sportu, da li je to dovoljno, da li može više u okolnostima, kao što si ti pomenuo, naravno uvek je lepo slikati se pored Đokovića ili pored Jokića ili pored Saleta Đorđevića, i ja bi, jel, mislim, nije ništa strašno, ali oni imaju jednu drugu vrstu odgovornosti. Ako gledamo to iz ugla sportista koji daju sebe u svojim, eto, tim takmičarskim stvarima, odnosno igraju, osvajaju medalje i tako dalje, pretpostavljam da uvek možemo da kažemo da država ulaže nedovoljno. S obzirom na rezultate kakvi se ostvaraju, da li je neko očekivao da će ove devojke stići uopšte do finala i osvojiti zlatnu medalju prvi put u istoriji i koliki je to uspeh, mi ćemo to da sagledamo ne juče, danas, sutra, već tek za neko vreme, a oni će biti svetske šampionke 4 godine. Dakle, mi u ove 4 godine do narednog svetskog šampionata pretpostavljam da bi u nekim instancama državnim u Ministarstvu sporta i omladine trebalo da razmišljamo na tom nekom dugoročnom planu. I to je ono čemu se uvek priča. Znači, uvek se kao razmišlja, uvek će se ulagati i uvek nekako prođe ta čitava euforija oko tog velikog uspeha i posle mesec dana to jednostavno nekako se slegne i sve se nastavi. Ali ima, ja više ne mogu setim koliko to traje, ali traje 10, možda i 15 godina, na kraju krajeva nije važno, od kad postoji zakon o penzijama u sportu. Znači, svi osvajači medalja na nekakvim velikim takmičenjima, koliko znam, posle 40. godine imaju pravo na penziju. To je nešto što je zaista jako dobro. To je nešto što je izuzetno dobro. Ne treba Jokiću tih 80.000 koji će sutra zaradi kao reprezentativac mesečno, ali na kraju krajeva zašto i ne. Znamo da su još iz onog nekog vremena kada sam ja malo preciznije i onako više se bavio domaćim sportom, mnogi su proživjeli kad su dobili tu prvu penziju koja nije bila mala, koja je bila duplo veća od nekakve penzije. Računam na one osvajače medalje iz 60. godina koji su sada već bili u poznim godinama kada su te penzije dobili. I njih se sećamo također, rukometači, rukometačice. Znači, mnogima je to stvarno promenilo život na bolje kada vi znate da ćete do kraja života imati 60 ili 100.000 ili već, što nije u ovim uslovima malo. Tako da, i to je nešto što postoje već u ovoj državi, postoje već određen broj godina. Tako da,
dobro je što bar u sportu ne kreće se svake dve ili svake četiri godine od nule kao da pre nas niko nije postoji, ništa nije bilo, neko postoji taj nekakav kontinuitet i dobro je što, eto, sport, koliko god je tu ima nekih problema, ipak uspeva ovako da bude dosta i vitalan i da tu se neki načini... Da popravlja prosek. Popravlja, tako je, baš tako. Popravlja prosek i popravlja uopšte nekakav utisak u društvu i onda kad vidite da su sportisti uspešni, da tu sad imaju nekakvih para, da imaju nekakvih penzije i tako dalje, onda i vi shvatite da vi u stvari ste možda i bolje društvo nego što mi vrlo često mislimo. Tako da, eto, prosto i to je jedan dobar utisak koji možemo da izvučemo kao jedan ovako, jedan zaista dobar primer. I zaista, eto, može se kaže da ima nekakvog novca, treba i to reći. Znači, ljudi sad u klubovima se neće mnogo žaliti na kraju krajeva. I ovi klubovi postoje, mi kao roditelji znamo da svaki taj sport košta. Tako je. To košta 3000 mesečno, 4000 mesečno. Članarine su tu. I to onaj najobičniji sport, da ne govorimo o nekakvim ono da treba nekakva oprema i ono dok su šorts, patike i majica, to je super, ali sve to košta. Dobro je da nismo neka skijaška vele sila, ko zna šta bi onda tek morali da platimo. Ja imam kuma u Torontu. Ja imam kuma u Torontu koji je kupio dečaku opremu za hokej, kaže, prvo pola sata se oblače. To je sad kao, eto, problem kao roditelja, da ne govorimo koliko je to su tu nekakvog novca, ali dobro, mislim da je sport ovde zaista u ovom društvu vitalan, da je jako bitan, da bi prosto mogli i ovi sportisti, da se mi kao građani ugledamo na sportiste, da se bavimo malo više sportom. Nije sad, ne možemo mi reći, mi sportska nacija, imamo Đoković, imamo 5 NBA igrača, imamo prvake sveta u vaterpolu, odbojci. I vele sile smo. I ne znam, u futbolu smo dobri s obzirom na konkurenciju. I bili smo svetni šampioni u onoj Oblanskoj, u mladima. Tako je, pre 3 godine, evropski prvaci. I ne možemo mi reći, sad su mi sportska nacija. Nismo, ti ljudi koji za time bave su vrhunski sportisti, mi ostali smo mali lenji, malo smo i debeli, malo smo i mrzovoljni. Malo nas se ovako mrzi, malo smo svi u nekakvoj letargiji. Ajde sad da probaš ti, ne moraš da igraš tenis ko Đoković, ili tako? I da igraš basket ko Jokić. Ali malo negde mrdni, malo i negde izađi iz kuće i probaj da budeš prosto na taj način da budeš deo te sportske nacije. E sad, ali ako bismo se mi, evo, otprilike smo tu slično godište i sećamo se naravno i naše škole, osnovne škole i tako dalje, pa setimo se i onih fenomenalnih stvari u osnovnoj školi kada dolaze ljudi iz vaterpolo kluba Partizan ili dolaze iz košarkaškog kluba Crvena zvezda i kažu, aha, ovaj, može, dajte sekcija košarka, idemo, treniramo, pa ako si ti zainteresovan, nastaviš, dođu iz teniskog kluba, dođu sa Banjice, ja se sećam recimo tih stvari, iz vaterpolo kluba Partizan, mnogi momci iz moje škole su postali na kraju reprezentativci, između ostalog tu je Deki Savić, tu je Dačnik Udinović i tako dalje, ali to je taj sistem rada koji se možda izgubio u poslednjih 10-15 godina. U naše vreme je bilo to drugačije, a ne znam zašto se to ne bi... Sada su roditelji ti koji odvedu decu na sport... Selektori, oni znaju šta je to najbolje. Pa oni su, onda oni... I oni kažu, ja plaćam i ja mislim da moje dete mora da igra, jel da? Mora da bude tu, i zbog čega igra recimo 2 minuta, a mali Sinđelić igra 7 minuta i on mi se žali. E, tu jeste problem. Mi, naši roditelji, nisu bili jednostavno takvi. Autoriteti su tu koji dođu iz sporta, takva stvar. Okej, hoćeš da ideš na vaterpolo, u redu, treniraj. Ako postaneš stvarno dobar, selektovan si u onaj tim, dobiješ kapicu. Ili ideš u fudbalski klub Partizan, Crvena zvezda, gde je bilo. I drugačije se potpuno radilo i bilo je tih sekcija i tih stvari kada sportski radnici dođu lepo u školu i zaberu decu i stvarno se dobro radilo. Toga nema danas. Da, tu je definitivno došlo do nekakvih promjena, ali svakako pravimo te rezultate na sportskom nivou i čini se da smo se već navikli da je to tako normalno. Svake godine sa nekog takmičenja nešto mora se desiti. Ako otprilike budemo četvrti, evo sad su bili odbojkaši četvrti, ljudi kažu, bo daj bre, ne možemo mi da budemo četvrti. Mi moramo da budemo svetski prvaci ili ne možemo da budemo ništa. I nije to ko što je onda bilo kad smo bili svetski prvaci. To je olimpijski šampion i sin. Ja samo pominjem, pošto mi na sport klubu pratimo tenis onoliko, ima ga stalno. Zamislite sutra, pojavit će se opet valjda neki talentovan tenis iz Srbije koji će biti recimo 30. Zamislite kako ćemo svi njega da gledamo, a poredit ćemo ga uvek sa Đokovićem narednih 100 godina, ćemo svakog koji se... To će biti problem za svakog pojedinačnog tenisera. Koji bude mlatio reketom i bit će naš nekav daj, vidim, ovo je... Koji on 27. dajka? A biti 30. na ATP listi je nevjerovatno. Lupio sam 30. Top 20, ali nema veze, top 50.
govorimo o top 50, jer biti u top 50 u tenisu, u muškom i ženskom tenisu je neverovatno čak i 100. Pa čak i 100. Boba Živinović, koji je bio velika zvezda, bivše Jugoslavije, najbolji plasman ima 19. mesto i to dve nedelje. Da, da. Jedan put je bio 19. I cela zemlja je bila oduševljena. I jeste, svi su ga gledali kao zvezdu, a sad kad smo se navikli, kad nas je Đoković jako razmazio, da to sad ako ne uzme bar dva Grand Slema i ne znam ovih 8 Mastersa godišnje, to kao nije u redu. Zamislite neko sutra... Bolje da uzme regeti da okači to ili da udara tenis. Zamislite sutra neko kad bude došao i bude, eto, koji se bude probio, evo sad imamo sad, evo sad ima 3-4 tenisera koji su tu negde, teniserki takođe, jeste, postoje, ali na to neće biti, to nam neće biti interesantno. Ok, ajde Olga se pojavila taman posle nekog... Period kada smo već, ajde, otešle su ove dve, najbolje su se realno povukle, više ih nema. Imamo tu sad ove igračice koje nisu loše, ali su tu negde. Olga Danilović polako se... E, ali Olga Danilović je nekako bi mogo da sad popunjeno tu prazninu i opet da postane ovako nacionalna heroina. Taman je postao taj nekakav, ajde, prošla je ta uspomena na ove dve koje su bile uspešne. Evo sad je prosto vreme da... Ona ima i genetsku predispoziciju, idealno... O tome da ne govorim. Sigurno, da. O tome da ne govorim. Šta je to u tom našem mentalitetu, pa da onda recimo Đoković kad je prvi, on je naš, mi smo njegovi, on je naš kralj, izaberimo ga za predsednika. E onda kad čovek jedno, dve, tri godine iz raznoraznih razloga nije tu u samom vrhu, e onda ne valja žena, onda ne valja ishrana, onda ne valja porodica, onda ne valja neki guru iz Španije, onda kako ovaj forehand ovako, ja bi to bolje od njega, a onda se čovek sad ponovo vraća i ponovo, evo, nadamo se posle ovog završnog turnira da će ponovo biti prvi. I svi su znali da će to da se desi. Ali vratio se na ono iskreno i otero guru. Dalje počeo da jede šniclu i otero gurua ili... To je standard, to je uvek ta dilema i to će od uvek biti. Očigledno je guru bio pravi. Guru jeste bio problem. Ili salata bešnicle. I druga stvar je da, barem to ono što je Novak rekao, što sam uspio i da pročitam, ako evo govorimo sad pojedinočno o Novaku, taj njegov povratak je uslovio i taj fantastičan rad u prirodi, između ostalog, to je ovaj Igrić. Dobro uradio sa njime, ta procena, te mentalne snage i fizičke snage između ostalog i ta njegova gibkost koja mu je urođena, ali koja je dorađena do maksimuma i tu je bez premca, ali... Taj fitness i uopšte izlazak u prirodu, znači vožnja mountain bike-a, plivanje u nekoj reci, odlazak u planinu i te stvari su njega oplemenile u potpunosti i doradile sve ono što je on imao apsolutno, znači išao je preko 100%. On je sa tim zaokružio tu celinu i to mu je, barem kako on kaže, pomoglo. Ako ja mogu da dodam, ti si pomenuo Nemce koji igraju fudbal i na kraju pobeđuju. Delo je, mi tako gledamo sa Nemce kao uvek najtežeg mogućeg protivnika. Ono interesantno je kada se govori recimo o fudbalskim rivalstvima u Evropi, ako pitate Engleze koji vam je najveći rival, svi će reći Nemci. Nemci. Ako pitate Holanđane, samo da pobedimo Nemce. Ako pitate Francuze, samo da pobedimo Nemce. Pitate Nemce, oni kažu, sve isto. Nama je sve jedno. E, ali mislim da su naši sportisti ovi uspešni, znači i vaterpolo, i odbojka, i košarka bez ikakve sumnje. Znači, mi tu imamo taj zaista nemački mentalitet. Koliko je puta košarkaška reprezentacija uspevala da pobedi bolje od sebe? Znamo da onih 90. kada smo bili zlatni i 95. i 96. i 97. i 98. Mi nismo bili najbolji na svakom takmičenju. Naši nisu igrali najbolji. Ali onda pobede ove, muče se pa pobede ove pet razlike, pa se muče pobede ove sedam, pobede tri. Sjetimo se Argentinu, kako smo pobedili isto. E, i Argentinu. I na Argentinu, pa onaj Novi Zeland gubiš 20 razlike u polufinalu. I negde ti nikad nisi bio najbolji na svakom takmičenju. Ali si uspeo na kraju da pobediš. Znači, na kraju si bio nekakvim svojim mentalitetom, nekom svojom mentalnom snagom, si uspevao da nekad pobediš i bolje od sebe. Kažeš ti na taj nemački način, tom nemačkom disciplinom na koju se pozivamo, uporan si, ideš, odradiš posao do kraja. Znači, ne da sad negde... Upravo tako. Recimo, reprezentacije Hrvatske u raznim finalima, polufinalima, upravo to. I onda kad naučiš, i onda ti kad naučiš i kad sebe spremiš da si spreman da daš 100%, onako imaš ogromno samopouzdanje, nekako ti sve polazi za rukom, onda je sve nekako mnogo lakše. Ali to je potrebno više od dve godine ili jednog, prosto je potrebno da jedna cela ekipa, jedna cela organizacija stekne tu vrstu rutine, tu vrstu snage, da posle može nekada i da pobeđe bolje od sebe. Pa evo, mi ćemo vrlo, ne idemo mnogo u prošlost, Zvezda je pobedila Salzburg, koja je mnogo bolja ekipa. Znači, nema nikakve dileme koja je bolja ekipa. I finansijski igrački, milionima, apsolutno. Čak da zaboravimo milione. Na samom terenu je bio Salzburg. Ono je savršena ekipa, ono je Salzburg ekipa milina da je gledaš. Od golmana, a i golman je
golmanje rupa, ali sve ostalo... Ne, igrački. Kipa koju milina da gledaš. Kako si prošao? Ne znam. Imao sam dva slobodna udarca i ne mogu doći ljudi. Ja sam vidio ljude, bio sam u Salzburgu, tamo se novinari, oni su ljudi ovako hvataju za glavu. 13 godina, koliko ne mogu doći u Ligu šampiona, Rijeka ih izbaci jedne godine, sad ih izbaci Zvezda. Ljudi savršeno, a ljudi su savršena ekipa. Imaju, prvaci su Evrope u omladinskoj konkurenciji. Tog trenera koji je sa njima bio prvak Evrope, premestio se u trener. On je ekipu deluje strašno, terenom milina da gledaš ekipu i nešto ti fali, i nešto ti neće. Ajde, nisu Nemci, Austrijanci su, znači, nije ni to nešto... Što je mnogo različito. Ali na granici blizu je, to što je zgodno, blizu je. Miriš. Tako da sport je nekad i surov, nekad nema nekog realnog objašnjenja da ti kaže, sad mi uložimo mnogo para, sad ćemo da budemo prvi. Ne morate budete. Da li je upravo to što fali malo, što si rekao, nešto tu ne ide, nešto tu fali, da li je baš to što Đoković ima? To je, mislim, definitivno on, ovo su ipak sve klubski sportovi, ali on je sigurno najveći sportista koga smo imali, možda i zato što ga gledamo samog na terenu, nema pomoći, nema, on ponekad malo vikne prema ovom svom stručnom štabu i to je sve, ali sve mora sam. Šta je fora sa tim momkom, sa tim fenomenalnim čovjekom koji je zaista dosegao neke granice koje smo mi ovdje mogli samo da sanjamo? Obojica, radite tenis, često komentarišete i njegove mečeve. Dobro, ali svakako i sport klub i Eurosport, a ti pogotovo i lično radiš njegove mečeve. Šta je tu ključ? Pa da on je taj Nemac koji kaže, nije bitno ko je protivnik. Ja bih rekao da je on čovjek stena, jednostavno. Mislim, to je možda i neko najjednostavnije objašnjenje, onako najprostije rečeno, srpski. Prava i mentalna stena, i fizička stena, u svakom smislu čovjek od trenutka kada zakorači na teren, ako ima to samopouzdanje koje mu je potrebno i kada je maksimalno motivisan, spreman, koncentrisan, to je jednostavno u njegovom pogledu, u njegovom kretanju, u njegovom svakom poenu, to može da se vidi ako ga pratite neko duže vreme. Činjenica da oko sebe ima optimiste, to je veoma važna stvar, dobar preduslov, dobra porodica, dobro okruženje, dobri treneri. Ista situacija kada je on procenio da njemu nije išlo, kada se, ono, da kažem, sportski izduvao od osvajanja onog Roland Garrosa, kada je dosegao, imao dakle taj cilj da osvoji otvoreno prvenstvo Francuske, to ostvario. Svako od nas koji ima neki određeni cilj zatvorio u tom trenutku krug i rekao, dobro, ja sam to, to je ono čemu sam težio, to sam sada zatvorio, hajde malo da se sad svi odmorimo. Onda je usledio taj otkaz, razlaz sa stručnim štabom, što smo svi onako prokomentali, jao, pa da li je moguće, pa zašto je to radio, pa to, da. Tačno je znao. Znači, kod njega je sve tempirano, posle određenog vremena svi ti ljudi su se, znajući ko je Novak, šta je Novak i šta su svi oni zajedno, dakle kao jedna druga sportska porodica, svi su se opet okupili, nastavili da rade zajedno i ponovo počeli da beleže fantastične rezultate onoga trenutka gdje je on rekao, ok, završili smo to poglavlje Roland Garrosa, to je iza nas, idemo na Cincinnati. Je li to ono što mi fali? Ok. Sljedeća odskočna daska je, pretpostavljam, olimpijsko zlato u Tokiju. To je ono što nedostaje. Uz 2-3 Grand Slema koji se podrazumevaju najmanje. Usput na godišnje. Koji se nekako najmanje, ali koji se nekako zaista realno otvaraju, ako uzmemo u obzir fizički status onih glavnih konkurenata. Upravo tako. Jeste. On u ovom trenutku ima apsolutno i fizičke i mentalne i sve sposobnosti da osvojiš nekoliko Grand Slemova do olimpijskih igara koji će biti onaj primaran cilj za ratak pre odlaska u penziju, pretpostavljam. I to definitivno u eri jednog Federera, Nadala, Mareja, dakle, nije to baš neka konkurencija. On je najviše svojih titula osvajao upravo protiv najvećih tenisera sveta, današnjih. Znači, protiv Rafe, protiv Roger. Oni su u svojoj mladosti osvajali titule. Jeste, oni su imali fore. Imali su fore dok se Novak nije pojavio. Par godina dok nisu imali realno objektivnu konkurenciju. I danas su osvojili po 10 titula. Ja bih samo mogao da, ako ja ne bih mogao da se bavim tenisom posle Baki, on to ipak prati drugačije. Novak ima ono nezgodnu povredu lakta. To sad zanemarujemo kao nešto što je ozbiljan problem i zakasnio je, misli on sam kriv zbog toga, on je zakasnio sa tom operacijom nekoliko meseci. Malo odlagao, jesu. I sam je, taj svoj povratak je odužio. Sad moguće njemu ta pauza i prijala negde u nekom momentu da se on prosto regeneriše, da se na neki način restartuje. Moguće da on sam nije hteo da sad, ok,
operiše lakat, mogu da igra za dva meseca, možda mu je trebalo neko vreme da prosto se... Jeste se vratio relativno brzo, ali je shvatio da... Jeste, ali sa tim laktom je on imao objektivan problem koji ga je dosta mučio i on je sam odlagao tu operaciju i onda je prosto sebi produžio taj jedan prazan hod. Na kraju kad je to sve rešio, otprilike se to poklopilo u sve ovo što si ti rekao, da to onda sve krene kako treba. I samo ono što si ti pomenuo na početku pitanja, kako je to da se svi poistovećujemo sa tim uspehom ili kako je to kada oni padaju, a mi si kažemo, eto, znao sam, misli šta, od njega neće biti ništa. Da živimo u Švajcarskoj i da recimo je naš savremenik Roger Federer. Ne verujem da se Švajcarci poistovećuju u takvom okruženju, u tako bogatoj zemlji sa Rodgerom kao velikim šampionom, svakako da, oni ga apsolutno, to je njihovo božanstvo, da. Ali da sada njegov uspeh na Grand Slamovima i na turnirima proživljavaju kao lični svoj uspeh. Potpuno drugačije okruženje, potpuno drugačije ljudi, bogatstvo u kome živite. Jednostavno, imate toliko različitih stvari kojima se bavite u životu i niste opterećeni politikom i nama fali uspeh, nama fali dobro ponašanje, nama fali da nam neko kaže dobar dan, kad neko izlazi da kažete doviđenja i tako dalje. Jednostavno, osnovne stvari nam fali kada se pojavi nova, kada se pojavi odbojkašice, kada se pojavi uspeh u sportu, zato ga tako bukvalno grabimo kao svoj uspeh. Upravo to, znači taj... Ja mislim da je to između ostalog važno. Jeste, ovde drugačije se meri uspeh u siromašnim zemljama. Tako je. Jer oni vam na neki način, ti uspesi sportista vam nadoknađaju nekakve druge probleme koje imate, pre svega finansijske prirode, da imamo 3 ili 5 puta veće plate i da svako može da ode u jednom momentu u godini na Karibi ili ne znam gde, da proba da se restartuje tamo, da odem 10 dana. Da zaboravi sve. Pa da tako malo promenim. E, kada to niste u mogućnosti, onda vam je nekakav izlaz i nekakav ventil je da odigrate Đokovića koji će da uzme Wimbledon, će da uzme nekakav Masters ili će odbojkaši, vaterpolisti ili već neko da uzme nekakvu medalju. Na kraju krajeva i fudbaleri će po meni prave nekakve solidne rezultate. Tako da je to prosto nekakav ventil u jednom društvu koje je objektivno u nekom, ajde da kažem, ne baš sjajnom stanju. E sad dolazimo do fudbalera, odlično, kao da si čitao šta piše na ovom papiru, a nisi. Em dalje sediš tamo, da si ovdje na Bakijevo mesto, možda bi pomislio da si... Ja sam pripisivao, da. Si video, da. Ali krupe su ti slova. Pa ja moram tako, ne vredi. Dolazimo sad do fudbalera i da li imate vi taj utisak o kom se stalno priča, to je kako bismo svi mi ovdje koji živimo sve te medalje i sve pobjede dali za jednu evropsku ili svetsku u fudbalu? Evo i moj odgovor je da, odmah. I znam bar još jedno 5,5 miliona ljudi koji ovdje žive. Ne znam koliko smo ih osvajali, nismo osvajali ništa, ali sve smo ih dali za jednu osvojenu seniorsku konkurenciju. I sad šta se dešava u tom fudbalu? Nikako da isplovimo, evo sad se učinilo da smo na pravom putu. Dobre su bile te kvalifikacije, malo nas je pogledala i sreća konačno u grupi, dobili smo ekipe s kojima realno smo mogli da igramo, došao je Muslin, napravila se jedna dobra ekipa, jedna nova generacija, odlično su to proigrali Tadić, Mitrović, Pozadin, Matić koji je svetska klasa i onda naravno dolazi do određenih problema. I čini mi se da su ti problemi u fudbalu mnogo izraženiji nego u svim drugim, češći nego u drugim sportovima. Moramo malo biti objektivni u korist fudbalera. Mnogo je jača konkurencija u fudbalu, gde stvarno ceo svet igra fudbal, sad već i od Azije se ozbiljno igra, ne govorimo Afrika, Južna Amerika i tako da. Govorimo o Gibraltaru koji također igra. Ali konkurencija je užasno jaka. Užasno jaka. I svaki taj negde problem vam se negde, ako ga imate, lako se na kraju pokaže. Mislim, s obzirom na ovakve okolnosti, mislim da generalno gledano ne možemo biti mnogo ni kritični prema našem fudbalu. Imamo reprezentaciju koja je to sad uspjela da ode na svjetsko prvenstvo. Nismo tamo odigrali onoliko koliko smo mogli. Ovo je Liga nacije takmičenje koje mi mislim da ćemo završiti na prvo mesto, što te automatski pomera u ligu napred i čak ti daje mogućnost da igraš i baraš za evropsko prvenstvo, ako uprskaš u kvalifikacijama, što nije nemoguće. Ovo imamo sada Zvezdu koja igra Ligu šampiona prošle godine i Zvezde Partizan Ligu Evrope. Pre toga Partizan dosta često u Ligi Evrope, više sezona da nego ne. I nekoliko puta Liga šampiona. I dve Lige šampiona i već mnogo puta Liga Evrope. Tako kad pogledamo, sve to nije loše. Mi smo bili prvaci sveta 2015. godine.
Mi se dalje sećamo onih Čileanaca iz 87. To je to svetsko prvenstvo. Da, tako je. Zemlja koja je tada imala 22 miliona stanovnika, ovde su ljudi koji su, nas koliko ima 8, ajde da kažemo, i sa Republikom Srpskom, gde se objektivno crpete, što jeste teritorija iz koje možda uzimaš igrače selekciju. Bili smo nekoliko godina ranije i evropski prvaci. I evropski prvaci, mi za više puta. Sad opet je ova selekcija koju vodi Đorović. Ovako negde nismo to mnogo čak ni ispratili, uspela glatko da ode na evropsko prvenstvo. Tako da, generalno, gledano, koliko god mi nekad malo imali prevelike očekivanje od fudbalera, ali ako odemo na svetsko prvenstvo, to mora odmah da se prođe, to je... Bar polufinale da igramo. Pa, dobro, ono, četvrtfinale se podrazumeva. No, kao paza, obavezno. Jeste, tako da negde, a zaista je jaka konkurencija. Evo, ja sticam okolnosti 20 nešto godina pratim Holandsku ligu. Znamo što je Holandija bila u svetskom fudbalu, nema ih nigde. Evo, već 4 ili 6 godina, ne postoje. Dva takmičenja sad nisu otišli. Njima se desilo to što sada Nemcima počinje da se dešava. Nemci, deluje da će sad i Nemci, da i Nemci idu u nekakvu, niz neku nizbrdicu. Italijani, znamo šta je bilo Italije u futbolu. Problem. Imamo Argentinu, to i to nam je, daleko nam je Argentina, je li tako? Ali oni sad imaju ekipu, tu kad ode Messi, to je ekipa koja nije jača ni od Kolumbije, ni od Čilea, ni od Perua, to je sve negde. Tako da je futbol mnogo konkurentan. Teško je isplivati, teško je probiti se, ima sad dosta novca, svi ga zaista igraju i prosto treba biti... A premije su velike, znači i sam plasman i pobeda u grupi i tako dalje, znači ogroman novac i savezi i klubovi između ostalog. I treba reći... Dakle, možete da ulažete. Tako je, ima se novca u futbolu, ima novca. To ovde pretpostavljam da javnost mnogo ne zna. UEFA i pre svega FIFA valjda daje novac svim članicama. Tako je. Znači, od svake godine imaš i sa tome i principe i Zelenortska ostrava, si oni imaju određene i ti savezi tamo žive, imaju nekakav novac. Ne žive oni od prodaje dresova i ne znam ulaznice. Dobijate za infrastrukturu, dobijate lopte, dobijate dresove, dobijate na to nacionalnom nivou. Pomažu i rade se trening centri i tako dalje. Dakle, ovaj stadion u Pazu je uz veliku pomoć. Ustvar mi naš futbolski savez za koji će UEFA izgrađen. Tako je, tako je. I nije to, i nije naš jedin, nego naš jedin od poslednjih koji je izgrađen, svi ostalih imaju, nema recimo Hrvatska. I to je sad nekoj fazi izgleda. Tako da je futbol sport koji je zaista globalan sport, da je teško napraviti nekakav ozbiljan rezultat, gde se svaki problem koji imate prosto negde vidi i onako dosta lako detektuje i nekad smo možda i neobjektivni kada je futbol u pitanju. Baki, šta ti misliš po tom pitanju? Nekako često se i dese neki problemi u samoj reprezentaciji koje recimo nemamo u ovim drugim. Pa ne znam, imali smo sad problem sa Lukom Milivojevićem, pa i ta smena Muslina je prošla tako pod nekim velom tajne, kao misterija. Sad smo opet imali neku reakciju Matića koja opet nije do kraja razjašnjena. Šta je problem sa tom reprezentacijom? Meni se nekako čini da je ta slaba komunikacija i na relaciji novinari i Fudbalski savez uticala na sve te stvari. Ne samo problem na relaciji selektor-igrači. Očigledno je da se tu nešto dešava, ali da mi ne dobijemo zvanično objašnjenja zašto se to dogodilo. Recimo, kada su se fudbaleri vratili sa svetskog prvenstva, Fudbalski savez Srbije je bio dužan da nam da objašnjenje zbog čega je reprezentacija napravila onakav rezultat kakav je napravila. Oni su obećali da će to uraditi. Desila se, nažalost, smrt Gorana Buljevčevića i oni su rekli na aerodromu iz respekta, iz poštovanja prema Goranu, naravno, mi ćemo to ostaviti, nećemo raditi konferenciju za novinare. Posle toga, rečeno, apsolutno kao da se ništa nije dogodilo. Ja mislim da nismo imali konferenciju za novinare gde je objašnjen, gde je podnet izveštaj, dakle, javnosti, stručnoj javnosti, između ostalog, šta se tu dogodilo. I nekako je odatle sve krenulo to da vidimo da postoje neki objektivni problemi, ali da se nekako guraju po tepih i da nema jednostavno zvaničnih objašnjenja kada vi želite da dobijete odgovor na neko pitanje. Kada se sazivaju konferencije za novinare na benzinskoj pumpi, kada se diktiraju imena reprezentativaca preko telefona. Meni sve to deluje nekako sumnjivo i prilično aljkavo. Meni je ovako zasmetalo i deluje ovako potpuno amaterski. Imamo situaciju kada se dođe sa svetskog prvenstva, svi kaže da je bilo fenomenalno, eto, protiv Švajcarske si primio gol u posle minutu, protiv Brazila nisi mogao bolje, što nije netačno. A onda posle 2 meseca kažeš imali smo pokušaj puča reprezentacije. Jeste.
Pa ne onda... Od igrača koji si pomenuo, recimo. Ne možeš da, ne možeš da kaže super, bilo nam je super, nam je bilo osim što smo posljedili neki mali puč, ali ovo to se dešava. Kao da smo mi zaboravili da je to rečeno. To je malo dele malo ovako... Neozbiljno, apsolutno neozbiljno. Dele malo neozbiljno i to je ono što je problem. Tu vam se svaki nedostatak, sve što ne znate, a imate dosta toga što ne znate u futbolu, to on se negde vidi na svetskom prvenstvu. Ja sam mogu da dodam, mi ćemo raditi uskoro neku emisiju. Reprezentacija Srbije, ne znam da li znate, to je zvaničan podatak, je najviše pretrčala na svetskom prvenstvu. Jeste, to je tačno, da. To je ovako statistički je nevjerovatna stvar. Nevjerovatno. Francuzi su, mislim, po trčanju 28. od 32. reprezentacije. I tako dalje, i tako dalje. Ekipe, kod dve ekipe s najvećim posledom lopte, Španija i Nemačka, nisu prošle prvi krug. I sad to treba, mi ćemo raditi, ja se spremam nekako analizu da se to prosto vidi, jer je to interesantno prosto da se pokaže šta se dešava, ali imamo jednu situaciju da je opšti utisak da naši nisu trčali, da se nisu trudili, da to bi izgledalo sve bez veze, ti si najbolji u svetu u nekom segmentu. E sad, što si trčao kumova bez glave, što to nije imalo veze sa životom, to je sad već nekakav problem koji treba negde rešavati, ja bojim se da to nećem imati rešavati. Kakvi su funkcioneri sportisti kad završe karijeru? Često se o tome priča da ne treba političari da se bave tim rukovođenjem sporta, kako u klubovima, tako i u vladi. Recimo, imamo sad ministra za sport koji je bivši sportista i kapiten reprezentacije. Najbolji vaterpolista sveta. Imamo predsednik opštine Novi Beograd koji je takođe, eto, opet vaterpolista. Sticajem okolnosti. Imali smo Vladu Divca jedno vreme koji je bio, dakle, predsednik Olimpijskog komiteta. Sad je Bože Maljković, vrhunski trener. Sad je Bože Maljković, tako je. Šta se dešava sa tim... Žarko Paspalje, tako da. Tako je. Da li je to dobar put da ti naši vrhunski sportisti posle i preuzimaju saveze, recimo? Ima i dobrih i loših primjer. Ima i dobrih i loših primjer. Ne mora da bude pravi. Upravo to. Negde ćemo isto imati, negde će biti dobro, negde neće. Ja se sećam da je jedan visoki funkcioner Zvezde pre 20 godina, tako. Rekao, kada je bilo to pitanje, kada su već neke generacije tipa Savićević i tako dalje polako prestali da igraju, da li je vreme da oni preuzmu odmah neke čelne funkcije u klubovima i savezima, on je rekao ovako, pazite ovako, mi smo njih naučili, kada su bili u klubu, da oni ne mogu da poprave bojler ako ne zove nekog u klubu. Ako mu je ispuštena guma, on ne ide kod vulkanizera, nego zove klub da mu to reši. Ako mu curi česma, on zove klub, kaže cure mi česma. Znači, to su ljudi koji nisu navikli da bilo šta umeju da urade, da poprave, da reši. I sad se od njih očekuje... A sad se od njih očekuje, sad će vode nekakav savjet ili nešto što je jako ozbiljan posao. Tako da tu može da bude i ovakvih i onakvih primjera. Nije loše da postoji nekakva figura, a da opet ona ima iza sebe nekakvu dobu strukturu koja tu postoji, koja će na nekom operativnom poslu da tu bude funkcionalna, da taj posao radi, da završava, a neko ko prosto, eto, ne kaže da se samo slika, ali da prosto bude tu neko ko će sve to da rukovodi, da puste ljude koji znaju da rade. Tako da možda je to nekakav najbolji primjer. Meni se također i čini, evo da ne dužimo, ovo je sve naravno apsolutno tačno i ispravno, nekako sportisti izbegavaju da se nameću, da postaju nešto u savezima, tim pre što znaju, idu liniju manjeg otpora, da su političari tu koji su u prvom planu, koji će to sigurno preuzeti i nemam ja tu šta da tražim. Ili da moraju da se uključu u politiku da bi se našli na nekoj toj poziciji. Ja mislim da mi je to. Sad mnogima je to onako, nekome neće bude gadno, a nekima će da bude gadno i prosto će gledati da rade nešto drugo. Za sam kraj imamo jednu rubriku koja se zove potpuno razotkrivanje, tako da tu vam ja postavim po jedno politički nekorektno pitanje. Može bude uopšte nekorektno, vidjet ćemo sad, ali imam isto pitanje za obojicu, tako da idemo na potpuno razotkrivanje. U potpunom razotkrivanju za vas dvojicu kao sportske komentatore, pitanje kakvu vi to moć imate pa utičete direktno na rezultat nekakvog sportskog događaja. Ja sam mnogo puta prisustvovao situacijama u kojima ljudi koji gledaju, prenose, koje komentarišete, vas dvojice se nerviraju i onda ako nama ne ide, oni naravno pominju i vaše roditelje, pre svega majku, a onda i ostatak i vas lično, vaše glasove, vaše izglede i tako dalje. A opet, s druge strane, kada pobeđuju, nešto vas i ne sete baš da vas pohvale pa kažu vidi kako je komentator doprineo rezultatu. Dakle, šta je to kod sportskih komentatora što direktno utiče na to kako naš sportista igra? Ako mogu ja prvi, evo ovako... Kada nešto ne valja, onda ne valja ni komentator. Ako je reprezentacija igra loše, ako klub igra loše, onda normalno komentator ne može da bude dobar. Mislim da je to, eto, prosto, da je to nekakav... Kad je sve kako treba, onda je komentator dobar. Ja nekad, kada sam gledalac, kada sam s ove strane ekrana, isto me onda, ako ne ide, onda me i ovaj nervira, vidi ga šta priča ovaj, a ne vidi ova. Tako da,
je to prosto nešto što ide uz naš posao. I mislim da na kraju kraja sportski komentatori na neki način su ti kojima se samo greške gledaju. Znači, ako ne grešite mnogo, onda niste u prvom planu, ako lupite negde nešto i tako dalje, onda vas ima i po društvenim mrežama, onda vas negde razvlače i tako dalje. I prosto, ne znam da li je bolje da budete poznati ili da budete i nepoznat komentator, jer ako ste poznati, poznati ste po nekakvim glupostima ili gafovima koje ste rekli. Vrlo je teško balansirati. Da, mi smo sada kao solidarni, Žile i ja, pošto nema nas baš previše, zaista, ali moramo i da budemo solidarni na neki način. Šalu na stranu. Upravo to što je Žile rekao, kada nam ne ide, onda nam komentator jednostavno uvijek smeta. Pa sad i to balansiranje, koliko je rekao, ili evo se, ništa ne priča, a sada bi trebalo nešto da kaže, ili o čemu ovaj, zbog čega priča ovoliko mnogo. Ili što ih nisi ispivao, ili što nisi rekao, onda si rekao, a šta ti znaš? Što ne navijaš dovoljno za našeg, evo ga navija za Federera. Koliko je takve situacije bilo, da, posebno kada Novak igra, pa da li je, pa kako, pa je li to vama neko sugeriše da vi ne smete da navijate ili ako meni, pošto ja uglavnom radim ove strane lige, nekada je strašna zamjerka zašto si navio protiv Liverpoola i zašto si navio protiv ovih ili... Isto stvar je kod mene, da. Apsolutno nemate nikakav... Nemaš nikakav interes, ali bukvalno je 50-50, da mi nemamo utjecaj. Apsolutno nemam ni za koga navijam, pošto... I nekada navijam na početku utakmice, navijam za jedne, onda mi se ovi drugi dopadi iz nekog razloga, onda mi draže da oni pobedu. Znači, apsolutno nemam nikakav... nikakav stav po tom pitanju, ali eto, negdje će ljudi da pronađu nešto što im se ne dobro. Ako je sve nekako perfektno, ako je samo mali komentar blagi na sudiju, a protiv kluba koji možda ima više navijača u tom trenutku, recimo, evo, govorimo o nekoj nemačkoj ligi i tako da, a evo, kako protiv oni, protiv Bajerna, pa to on, i onda od samog početka ide taj tiket, odnosno na tebi X, da si protiv nečega, a ovako, ako je Bajerno sjajno ide, onda je sve u redu. Momci, puno vam hvala, bilo mi je veliko zadovoljstvo i stvarno sam uživao u razgovoru sa vama i nadam se da ćemo se uskoro vidjeti. Ne moramo na televiziji, može u kafani. Da, u nekoj opuštenoj atmosferi u kafani, recimo. Još bolje. Još bolje. Hvala vam i svako dobro. Ovo je bilo Razotkrivanje i moje kolege, na početku sam ih predstavio punim imenom i prezimenom, a sad ću samo reći Žile i Baki. Stvarno mi je bilo veliko zadovoljstvo i pretpostavljam da ste puno toga važnog čuli o tome kakva smo sportska nacija pre svega. Ovo je bilo Razotkrivanje, sljedeće opet u četvrtak u 21 čas, do tada posjetite našu Facebook stranicu. Prijetno!